Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Eto, neko mi je pisao u komentarima da želi da vidi kako se priprema to slavsko žito. Ja želim da spremim za svoju porodicu, a ujedno i da pokažem vama. Potrebna nam je pšenica, mleveni orasi, malo šećer u prahu i to je sve. Evo, ja ću sad da spremim da je lepo operem, očistim ako ima neke prljavštine i onda ćemo da stavimo da se pšenica kuva. Eto, pšenicu sam oprala dobro, nekoliko vode i sad ide na kuvanje. Onako na tihu vatru ja kuvam, dok ne nabubri. Kad nabubri, onda ćemo da radimo dalje. Naliću vodom. Sipamo vodu da prekrije pšenicu, znači jedan prst preko. I obavezno dolijemo vodu kad vidimo da je voda isparila, obavezno dolijemo dok ne osetimo da je pšenica skroz kuvana. Pšenica se skuvala i ja sam je iscedila od tečnosti. I sad ću, mogu odmah da stavim u blender, lakše mi je. Evo, ako može blender ili bilo šta nešto što možete da esameljete, može i na vodenicu za meso, ali meni je ovako puno brže i lakše. Kad se žito ovako lepo samelje, onda se doda šećer po ukusu. Ja dodam prah šećer i ne dodajem puno, jer ne volim da se baš toliko osjeti slatko. I dodam malo oraha. I sve to lepo umesim. Ja volim kuvanu pšenicu da jedem samo pšenica, znači i kristal šećer, bez dodatka ovih mlevenih oraha i svega ovoga. Ali eto, ovo je slavsko žito koje se tako pravi, koje ćemo mi naravno da nosimo u crkvu. Sad možete da probate, ukoliko vam nije dovoljno slatko, da dodate još šećera u prahu. Možeš jedna. I stavimo u činiju koju ćemo da nosimo. Lepo oblikujemo i stavimo još malo oraha u jezgru preko. I to je sve. To je moj način kako ja pravim. A vi mi pišite u komentarima kako vi pravite slavsko žito. Da li dodajete još nešto ili ne stavljate ovo kao ja. Ali to je u suštini sve slično. To je sasvim dovoljno. Ja stavim malo mlevenih oraha preko, a onda ću u obliku krsta da stavim orahe u jezgru. Ovako. Evo. To je slavsko žito koje se na vrlo jednostavan način priprema. Jednostavno, brzo. Eto, to je naš običaj. Orahe ovako stavim da obeležimo krst. Tako treba. Meni ovako sa orasima puno lepše kad stavim samo ovo jezgro i tako ćemo da nosimo u crkvu jer sečemo kolač. Ne znam ko mi je pisao u komentarima pa je tražio da napravim slavsko žito. Eto, ja sam se potrudila onako kako ja spremam. Ništa posebno znači, ali eto, ima verovatno i mladih ženica kome će to biti potrebno jednog dana. Pa neka bude i na mom kanalu. Eto, dragi moji, to bi bilo za danas. Pišite mi u komentarima kako vi pravite ovo slavsko žito, da li stavljate još nešto. Ja mislim da je to ono što pravimo svi isto.
Hvala vam na predivnim rečima, na predivnim komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.